Jer nas tek očekuje mnogo toga. Kao što je moja draga koleginica rekla malo pre da će se uključiti na Viber poziv. Imaćemo Viber vrlo brzo. U pitanju je Mičku, u pitanju je brat jednog od, pa slobodno mogu reći, najaktuelnijih zadrugara u Zadruzi 6. Tako da, Mičko, da li se čujemo sada malo bolje? Malo bolje. Dobro veče, čujemo se. E, odlično. Kako si, Mičko? Hvala na pitanju, odlično. Samo da pozdravim vas dio u studiju, da pozdravim mog sunarodnika Sava, da pozdravim sve gledalce i naravno Savu majku Blondi, koja je velika legenda. Pozdravljamo i mi, Blondi, i pozdravljamo i tebe. I hoću da te pitam na samom početku, ja sam rekla da mislim da je ovo tvoje prvo javno da kažemo obraćanje. Prikazivanje i obraćanje, jel sam pogrešila? Kad je bio u sezonu 2, gostovao sam par puta u studio na Pinku, ono kad je bilo uveče izbacivanje i to, ali da se ovako vratim javno prvi put. Šta ćeš prvo onda da nam kažeš? Kako ti se dopada učešće tvoga brata i jel tebe ne čudi da je on toliki zavodnik? Što god vas bude interesovati, budete pitali, ja ću vam govoriti iskreno to za početak, a kao drugo, ne čudi me uopšte. Ja Marka najbolje znam, on je isto ovakav Ivani. Uvijek oko njega se vrti dosta djevojaka i traženje u društvu, ne samo u ženskom, nego i u muškom. Neko ko je strašno pozitivan, harizmatičan, zgodan prije svega, i onda sve to privukuje kako muško, tako i žensko društvo. Naravno, mnogo više žensko i zbog toga me ne čudi. Samo što bih ovaj put pohvalio da je mnogo, mnogo bolji i interesantniji nego što je bio u Zadruzi 2. Jer tada je vjerovatno bio prvi put, prvo sve novo. Ovaj put je stvarno odličan. Ja verujem da si ti neko koga najbolje poznaje i jako me zanima šta ćeš nam reći. Ko se od svih tih devojaka Marku stvarno dopao, a sa kim igra igru? Mislim da Marko nije neko, to je znam da Marko nije neko ko igra igre, to nikad nije radio u životu, a sad da mu se neka zadrugarka posebno sviđala tamo od njih, mislim da nije ni jedne. Iskreno pričam, fizički možda jeste Maja, što je i bilo između njih. Ja sam to i dao izjavu za Pinkerest kad je bilo da je tu bilo prije svega, da kaže, možda strast i neko sviđanje fizičko, ali ništa više od toga. A sa ostalim zadrugarkama jednostavno prijamu, druženje, prijamu, ta neka, da kažem, prisnost, ali mislim da sa trenutno zadrugarkama koje su unutra neće biti ništa više od toga, moje mišljenje. A reci mi, da li si primetio neku iskrenu emociju od devojaka prema njemu? Tačnije, to je Anita Mala, pa Milica, okej, sa Majom je bio, Ana Spasović. Da li su one stvarno zaljubljene u njega ili možda one igraju igru sa njim? Znate kako, ja njih ne poznajem lično. Neki od njih sam upoznao sa ovom čao, kako si i to, ali ne poznajem ih kao osobe. I zbog toga ne mogu da pričam sad. Oni mnogo bolje znaju da li neko glumi, da li se pretvara, da li izigrava, da mu se sviđa Marku i to. Ali mislim da sa Milicine strane imaju baš jake emocije, to je moje mišljenje. I mislim da je od strane Ane Spasojević bilo u početku ono, da više nije. A koju bi ti za Snajku? Kako? Koju bi ti devojku za Snajku? To prepuštam ipak odabir Marku. Ja sam neko koji je sve njegove izbore u životu podržavao, kako ja, tako i roditelji i porodica, tako da što god odabere, imaće podršku od nas. A ja nisam neko da udi. Ja mogu da komentarišem odavde fizički izgled i ono što vidim i čujem na televizor dok pratim. Ali opet, kako je on rekao, tako ja tvrdim, nije sve u ljepoti, nije sve u tome kako se neko izražava i to mnogo više on može da vidi sa ljudima i on provodi vrijeme van ovih uživo emisija, onoga što oni navodno misle da se snima kad se sređuju i kad su full sređeni i to. Kaži mi, da li si možda znao da se Marko dopisuje sa Anitom, eto, pre Zadruge 6, s obzirom da verujem da si ispratio, da je ona rekla i dala njihova dopisivanja, pa da li si ti bio upućen u to? Ispratio jesam sve.
pratim svaki detalj koliko stigne normalno od sporta i od fakulteta i svega. Nije mi rekao Marko da se dopisivao s njom i zbog toga sam ja već dao neku izjavu da mislim da to nije bilo ništa ozbiljno, da je bilo čisto eto drugarsko dopisivanje neko tipa ulazim u zadrugu tako s njene strane, to je moja pretpostavka. Malo smo se... Imamo malu smetnju. Sada ćemo opet da pokušamo da stupimo u kontakt. Pukla je veza. Dobro. Zapamtili smo dokle smo stali. Verujem da će nam Mićko odgovoriti kasnije šta on misli za Anitu i to dopisivanje. Savo, ko ti se ove sezone jako dopada? Uff, pa rano je.